Učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole Lukrecije Ankucić iz Samoša okitili su svoju novogodišnju jelku ispred Doma kulture Vladimir Enfijat u ovom naseljenom mestu. Pošto sam ja to zadnjih 3 godine uvela u neku tradiciju, a to je da deca od 1. do 4. razreda dođu i da okitimo zajedno jelku koja se nalazi iza mene. Ona se nalazi ispred samog Doma kulture. Mi smo ih pozvali, dogovorili smo se sa direktorkom škole Lukrecije Ankucić da to bude danas, pošto je lijep dan. Deca su došle i naravno kreće kićenje jelke. Osmih na licu se ne skida. Očekujemo novu godinu, pripremamo se. Što se dece tiče, danas su okitili veliku jelku i okitili su jednu malu jelku koja će nam 25. decembra poslužiti za slikanje sa Deda Mrazom, opet u Domu kulture. To malo ukrasa što mi stavimo na našu jelku čini prelepom. Svako mesto ima svoju jelku koja je njima prelepa, ali naša je najlepša, to moram da kažem. Kakva je bila prethodna godina i koji su planovi za naredni period? 2023. što se tiče Doma kulture je bila delimično uspešna. Posle korone, kao što svi znate, svugde sve stalo i nema dešavanja kao što je bilo pre korone. Međutim, ono što je u Domu kulture jako bitno, to je da smo imali koncert Garavog sokaka i to je bio, po priči meštana, prvi koncert koji je održan u Samošu. Odaziv je bio jako veliki. Bilo je fantastično družiti se sa celom ekipom Garavog sokaka i ovim putem ih pozdravljam. Zahvaljujem se Dragani Latoljev, direktorki turističke organizacije Kovačica, koja mi je dala šansu da ugostim Garavi sokak ovde kod nas, jer Garavi sokak ima spot koji je snimljen baš u Samošu. Tako da, naše veze su velike. Ja ne znam zašto ljudi vole da planiraju, jer ja kad planiram, meni se ništa ne ostvari. Ja ne planiram, ja težim da bude bolje i idem ka savršenijem i uspešnijem. Tako da za 24. godinu, pošto sam 23. imala koncert, u 24. planiram mnogo više manifestacije i mnogo više dešavanja u Domu kulture nego što je bilo do sada.